Halo. Da. Vidi, mislim da bi bilo najbolje da dođeš do mene. Da. Dobro, čekam te onda. Jebote, ne mogu da verujem da si me nagovorio da uradim ovo. Uzmi ovaj. Ako neko čuje zovu, najebo se. Imam još jednu molbu. Kaži. Dušan Mirča, primljen na onkologiju. Treba mi tačna dijagnoza. Jebote, li imaš i muzičku želju, a? Pacijent je ranije patio od arterijske hipertenzije i pojačanog rada srca. Tako da je doktor Bojić, zdravo momak, tako da je doktor Bojić insistirao da mu postavite dijagnozu i da mu preporučite terapiju. Druga vrata, levo. Kako ti se zove ovo? Dušan Mirčev. Čekam te ovdje. Došao sam da vam se zahvalim. Zašto? Vaše svedočenje me oslobodilo. Ja sam govorio istinu, samo ono što sam video, ništa više. Hoću da znate da ću da vam se odužim i vama i vaše porodice. Nisam ja to radio sa parom. Već zato što sam video rođene oči. Kako je izgledao? Ne znam. Nisam ga baš najbolje video. A krupan, nekako pogrbljen. I čudno je hodao, ne znam. Kako čudno? Kao da nije sav svoj, tako. Rama. Kako ste vi? Dobro. Hvala još jednom i odužit ću vam se. Simonoviću. Znate šta bi jedino moglo da bude isplativo u vezi sa vam? Da vaš čovjek nikad više u životu ne sretne. Dobro, važi, hvala ti. Hvala, hvala. Ajde, ajde, pozdravi ti sve. Čujemo se. Ajde, čao.
Ima sreće, ovaj tvoj. Ko, Mirče? Odlični su mu rezultati. Kako? Sve benigno. Ti to prijatelj?